Rekao sam da će ovaj jutarnji program biti izuzetno zanimljiv i kada budete vidjeli naše sledeće goste i saznate o čemu ćemo pričati, bit ćete naravno potpuno ubeđeni u to. Znamo već da su od marta heroji nacije ponovo lekari i zdravstveni radnici. Medicinske sestre, tehničari, anesteziolozi, svi oni koji brinu o tome da nekako izađemo na kraj sa ovom pošasti koja je potpuno nova za ljudsku civilizaciju, za svetsku zdravstvenu organizaciju, za sve lekare i zdravstvene radnike. Ali oni koji su sve vreme na prvoj liniji fronta su zdravstveni radnici. Čovjek koji je sa nama u studiju je pedijatar, ali dežura u COVID centru. Jer svi moraju da se odazovu pozivu, tako da se bore protiv korone. Doktor Dragan Ilić, dobro jutro, dobrodošli. Ne samo što moramo, nego i želimo, naravno, da pomognemo našem narodu. To je naša i dužnost i obaveza. I eto, drago mi je eto što mogu u granicama svojih mogućnosti koliko toliko da pomognem, jer ovo nešto je novo ne samo za nas lekare, nego i za narod čitav i za čitav svet, ovo što nas je snašlo. Ovakav tip bolesti sa ovakvim morbiditetom je zaista preteći. I nije nam lako jer se razlikuje, nije do sada ovako bilo i u svojoj kliničkoj slici i u svom toku. Nekada kad krenete s terapijom i kad krene dobro pacijentu da bude bolje, da se oporavlja, to se dalje nastavljalo tako i lepo se završavalo. Međutim, ovde u borbi sa koronavirusom primećujem da imamo opet pogoršanje u sredini bolesti, odnosno nagli skok, znači jednom dođe do prividnog, do prvog poboljšanja, a zatim u drugom delu ponovo nastupi pogoršanje sa visokom temperaturom i sa još težim znacima, malaksalošću, gubitkom mirisa, ukusa, to da, ali kratkim dahom, nekom nejasnoćom, povrh onih rentgenskih i laboratorijskih znakova, tako da nam je to, da je to nešto novo i otežavajuća okolnost za nas, pa se borimo, sarađujemo, pokušavamo na sve načine da dođemo do cilja da pomognemo pacijentima. Vi ste danas slobodni, danas imate slobodan dan, prihvatili ste naš poziv da dođete ovdje da pričamo o vašem radu i nama je osnovna namera da pohvalimo rad vas i vaših kolega. Zaista vam nije lako. U COVID centru se radi u 3 smene, tako? Jeste, u 3 smene. Nije lako ni nama, ni pacijentima. Ruku na srce kad vidite onaj narod onoliki da čeka, i to satima čeka ispred, teško vam pada. A sami, znači, i klinička slika, svakome je isto, ne možete da pravite nikakav prioritet. Tu ni rođenu sestru nisam mogao da uvedem, da dovedem. Nisam ni hteo, ni želeo. Čekala je 8 sati u 2 navrata. Jeste, to je činjenica. U 8 navrata jednostavno uvažavam i sve druge ljude. I ona je običan pacijent kao i drugi. Ako drugi mogu da čekaju, mora i ona, jer sve je tu isto. A sa druge strane, i nama je teško. Jer obući oni onu uniformu, ono rukavice, ne znate šta vas više steže, rukavice, rukavi, onaj, za kosu, što stavljate, mantil stegnuto i po takvim preznojavanjem. Ja kad sam izašao iz dežurstva, to smo bili, ne samo ja, nego i sve moje kolege, koleginice, sestre medicinske, svi mokri. Tu se 12 sati, 11, 12 sati provede u takvim uslovima. A s druge strane, mora da se skoncentrišete, da vam nešto ne promakne, jer to je najvažnije, a ljudi ima dosta, ne smete da žurite, ima dosta administracije da se to uradi, da se to pošalje, da se to adekvatno napiše i proprati. I onda je to otežavajuće, to je bila malo i otežavajuća okolnost. Ne to što sam ja sad počeo da radim sa starijima, a ne sa decom, navikao sam to, nego je otežavajuća okolnost što treba usvojiti taj protokol, kako se to radi, kako se to piše, kako da se to iskuca, da to bude sve to kako treba, procedura ta. Naravno, prvi put kad je to, pomogli su mi i kolega koji je radio sa mnom, a i medicinske sestre. Kliknite doktore ovde, kliknite ovde i tako dalje, dok se to malo ne uđe u štos. Pacijenti su bili vrlo strpljivi, razumljivi, shvataju i oni situaciju i tako. Uspevamo nekako da se izborimo, nadam se da će i ovo da prođe i ova nevolja i da ćemo to da uspešno okončamo. Čini se da dolazi do male stagnacije i laganog zakrivljenja, odnosno te kako je zovemo, pandemijska kriva, da počinje malo da pada u čitavoj Srbiji. Smederevo juče nije bilo zaraženih. Dakle,
Kako su vaši utisci? Ili ima manje pacijenta? Pa primećujem manje pacijenata. Recimo, juče posle posla kad sam video ispred respiratornog centra, samo tri sam video kad je došao, što je za mene bilo iznenađenje kad sam se vraćao s posla. Tako da, ali to ne znači, okupuje se, znači nikako, prosto je nepredvidljivo sve, ne smemo ništa, tako je bilo u onom prvom naletu, pa je opet se ponovio ovaj drugi koji je bio žešći i nezahvalniji, tako da ne smemo da dajemo nikakvu prognozu, nego je osnovno ovo da se radi na pronalaženju vakcine i na dugoročnom rješenju da završimo taj posao onako kako treba, jer ima i visoki mortalitet ova bolest, tako da ne treba se igrati, treba biti oprezan i dalje. Kako su vaše iskustva? Želim da vas pitam još to, ako možete da pričate o tome, vi naravno sami procenite o čemu možete da pričate, o čemu ne, jer možda postoje stvari koje bi jednostavno zbunile javnost. Zato je najbitnije da sada ljudima jasno i glasno kažemo ovako bi trebalo da se ponašate, ovo je to, a ovo nije. Postoji nekoliko situacija, recimo vaša sestra, naša prijateljica i čest gost u ovom studiju, Dragana Ilić Đorđević, učiteljica, je imala nije imala antitela, je li tako? Dva puta je negativna. Dva puta je bila negativna, ali je klinička slika bila zato teška. Da. U početku je to krenulo sa tom temperaturom, tom klasičnom i tako dalje. Odradila je taj test, čekala je, kao što sam rekao, i ona i njena ćerka. Obe su bile negativne, obe pod temperaturom, gubitkom mirisa, ukusa i slabost. Ali eto, krenuli smo s terapijom, skinuli temperaturu, sve je bilo bolje. Jedno 4-5 dana, tako, i onda u drugom naletu, onda visoka temperatura, klonulost, samo spava, ne može nešto, ništa, nikakav kontakt se ne uspostavlja, malte ne, čerka ne može da je što kaže, ono pomeri, podigne, jednostavno, kratak dah i tako dalje, je otišla je ponovo, rekao sam, moraš ideš ponovo, da odmah uradiš, ponovo negativna antitela, zasenčenja na pluću, rentgenski snimak i tako dalje, temperatura se održava. Onda sam krenuo još drugom energičnijom terapijom i uspeo je, eto, silno preznojavanje, afebrilno skidanje i tako dalje, ali je bilo bolje i sad joj je dobro, što je eto tako mi je to, drago mi je što je to tako. I mnogo je teže kod tih ljudi koji imaju neke hronične bolesti da se boriš i izboriš sa bolešću nego kod mlađih. Ali opet ima i mladi koji dolaze u samom centru, u školskom dispanzeru. Do sada sam imao samo dva deteta koje sam registrovao da su imali koronavirus, da su bili pozitivni, imali pozitivna antitela, ali kod njih to sve lagano prošlo, bolje podnose. A ima opet i mlađih ljudi koji dolaze, koji imaju panični strah, čuju kod onoga, čuju kod ovoga, pa i sad i ono što jeste, pa nije... Pa im se skrati dah. Pa da, strah postoji, a sve je to razumljivo, nije ni malo lako. A to je psihoza, samo još jednu stvar koju sam želao da vas pitam, jako čudan virus, pomenuli smo vašu sestru, moj brat je s druge strane imao pozitivne antitela IgM, ali je PCR test bio negativan i nije imao nikakvu kliničku sliku, ništa. Pa eto, najvažnije je da je organizam zdrav, čini mi se, i da na tome trebamo misliti da radimo preventivno, da održavamo zdravlje, da imunitet bude jak, da odgovorimo na to. Na kraju krajeva, ja se tako ponašam kao lekar, recimo svakodnevno treniram po sat i po vremena, fizička aktivnost, na taj način i jačaš imunitet i otpornost, pluća su otpornija jača, tako da bi svima savjetovao koji su u mogućnosti, neko fizičkim vežama, neko brzim hodom i tako dalje, da održavamo vitalnost i pluća i srce i svih ostalih organa. Naravno, ove epidemiološke mere, maska, rastojanje i to i dalje su na snazi. Kada je pitanje iskreno, šta savjetujete? Više vitamina, više voća? Naravno, više vitamina, vitaminske preparate, zdraviju, laganiju hranu, aktivnost. A i nema nekog pravila. Kažu, gojazni su opterećeni, gledao sam preko na televiziji Novi Sad, a onda sinoć gledam dvoje mladih koji su ovako vitalni, jeste, i oni su obolili. Ali čini mi se da opet lakše podnose to nego gojazniji. Tako da opet o svemu treba voditi računa i jačati odbrambene snage sopstvenog organizma. Očekuje vas, kada dežurate, kada je vaš smena sledeća? Ne znamo, sad će pravi novi raspored, sad ide za august mesec, pa ćemo da vidimo, eto kako će to biti. Dobro, ja vam želim da imate što manje posla. Dobro, hvala. Da imate što manje posla i da to polako jenjava, ali ćemo morati da naučimo da živimo s tim definitivno. Naravno. I da
da poštujemo te mere svakodnevno. Ako ništa drugo, shvatili smo značaj te zdravstvene kulture, tako? Naravno, to je u prvom redu da se toga pridržavamo i da se ponašamo u skladu sa novonastalom situacijom. Na kraju, imate jednu zanimljivu priču koja je podotvorila jednom pesmu. Na kraju. Pa jeste. Ja se bavim... O COVID-u. O COVID-u, da bome. Ja se bavim umetnošću, pisanjem, sa istorijskom tematikom pretežno, ali me je sestra inspirisala jednim svojim dopisom, jednom porukom, kad mi je poslala kako je sanjala, da je naleteo na nju COVID paša silni, krstila ga je u COVID pašu, i onda da sam kao ja naleteo, razapeo braco, razapeo šator i pobedio tog pašu, naravno to je bilo njeno, kaže, pa sam se probudila i sna i prekinula to. Međutim, to što je ona COVID-a prekrstila, koronavirus prekrstila u COVID pašu, mi je inspirisalo da napišem jednu pesmu, a ko će bolje da se suprostavi COVID paši nego vošt Karađorđe. Pa je tako nastala pesma Karađorđe i COVID paša, koji malo ima za cilj da malo i razbije ovu brigu ljudi oko koronavirusa, jer mnogo smo opterećeni. Ta psihoza je najveća problem, to ste da vas pitam malo, preostavio sam baš zbog ovoga, ja znam, zadržavate pozitivan duh, to je najvažnije. Tako je. Nikome nije lako. Me je jako drago da vas vidim i ljudi vole kad ste vi sa njima, jer im delujete umirujuće. Naravno, to mora. To da ga nas miruje potpuno. Nikome nije lako kad vidi, kad dobije izveštaj danas se obolilo toliko, na respiratoru toliko, umrlo toliko, depresivno to deluje na sve nas i upozoravajuće. Kako god da budemo i ovako, moramo uvijek da se zamislimo i da se zabrinemo. I zato sam eto ovo napisao ovako i napravio jedno poređenje u ovoj pesmi sa najtežom situacijom vožda Karađorđa na Tičar polju 1810. kad je bitka dobijena na nožu i bajonetu sa turskim pašama posle tročasovne borbe. Ali je COVID još podmukliji, on je ušao u naša pluća, ovde si mogao da potegneš nož i bajonet tada u to vreme, a ovde ne, jer je on u našim plućima. Ali Karađorđe ima i za to rešenje, pa možemo da čujemo to. Ajmo da čujemo tu pesmu, ja baš jedva čekam da čujem pesmu Karađorđe i COVID paš. Tako je. Teška neman po Srbiji kreće da sav narod pretvori u smeće. Predvodi je COVID paša zlobni, danas zlobni, a sutra već kobni. Brojnu paščad u čestice tura, pa je ljudma svu pluća gura. Zlobna neman alveolama mili, sva Srbija u nevolji cvili. COVID nema ni olova, ni praha, ali opet raja ostaje bez daha. Mučki vodu po plućima sipa, grdna raja u nevolji džipa. Pa se seti svog velikog vođe, doziva ga da u pomoć dođe. Gde si Đorđe, gde si dosad bio, COVID nas je sve u crno svio. Ti si mnoge posekao paše, vekovima o tebe se plaše. Reci crni, reci koje kude, činit ćemo tako pa kako nam bude. Srpske sestre, braćo moja mila, vaka paščad se na nas mnogo puta svila. Udaraju od pozadi, ali spreda, podušite, biju braćo bez ikakvoga reda. Najteža je bitka na Tičaru, kraj Loznice bila, ta se bitka na Svetog Tomu na nožu dobila. Srcem viteški je, a uz pomoć braće Ruske, te 810. savlada smo paše Turske. Danas nami COVID paša drugačije preti, koje kude dozvaćemo i njega pameti. On iz pluća naših hudara, oće brate sve da nas poobara. Zato, braćo, nek naši vidari čine sojuz s rusijski lekari, pa zajedno neka tečni melem prave, da COVID paščadi posečemo glave. Nek nam melem iglicama u mišice ture, da poganu paščad iz pluća naših najure. Pa kad COVID počne da bljuje jed, pripremite, braćo, naš tečni med. Šljivovicom našom, mučenicom ljutom, šibaćemo ga gore nego prutom. Vaki savet dadevi crni Đorđe, zvani Karađorđe. Pa da se na Tičar polju, baš na Svetog Tomu, svi radujemo COVID pašinom slomu. Koje kude čekaću vas u Loznici sa prepunom čašom, da nazdravimo pobedama nad Vidajić, a i COVID pašom.
Sjajno, veoma, veoma. Pesma koja komunicira sa našom istorijom, svetlom prošlošću, ali potpuno moderna. Pa jeste. O nekim novim pošastima. Eto, bit će 210 godina ove godine jubileja Bojana Tičar Polju na Svetog Tomu. I to je sad meni nekakva asocijacija. Rusi pripremaju vakcine, naši rade na Torlaku. Mudri Karađorđe sve to zna i vidi. I nekako mi se čini da taj 19. oktobar neka realnost, da mi izađemo na kraju sa COVID pašom, a i da zajednički proslavimo tu pobedu, veliku srpsku pobedu u Prvom srpskom ustanku. Shvatio sam da je u pitanju taj sojuz sa rusinskim braćom i da je u pitanju vakcina. Jer i u Loznici na Tičar polju je bio kapetan Nikić Kozak, koji je bio ranjen u nogu i bila je ruska pomoć, bila je protiv Vidajić paše, a evo sad da uspostavimo i nastavimo to na medicinskom planu. Pitaću vas na kraju za tu vakcinu. Mnogo je onih iz antivakserskog lobija koji zbunjuju javnost. Ja nikada nisam primio vakcinu protiv gripa, jer sam sebe smatrao pripadnikom mlađe generacije. Odjednom sam shvatio da nisam nikako mlad, nego da sam već u tim godinama kad bi trebalo da se prima. Ne samo vakcina protiv gripa. Ja ću prvi da stanem u red da primam vakcinu. To će biti moj doprinos da pomognemo ljudima. Kakav je vaš stav? Pa naravno, isto tako. Bilo je i nekih ranijih prepreka sad, kad roditelji nisu hteli da primaju određene vakcine za decu koje su bile, pa se neke bolesti koje su se bile iskorenile povratile. Znači, to je naopako. Evo i kao pedijatar, na koje ste te bolesti izvane virusima nalazili? Pa morbili, recimo, koji su bili, recimo, kad su deca prestala da primaju, roditelji nisu hteli, opet ta propaganda i tako dalje, i onda se počne pojavljuju ono što je bilo iskorenjeno. Tako da su se posle i dozvali pameti i da je to zakonom propisano, ako se uvede da je zakonski obavezna vakcina, a niko to neće da uvede ako to nije ispitano i regulisano da nema neželjenih dejstava, onda će svakako to morati da se sprovede i mnogo to znači. I na kraju kad veliki broj ljudi primi, onda je i ta epidemiološka situacija mala, pa su onda i onaj ko je oboleo, klinička slika blaža i manje opasna za narod. U svakom slučaju, kliničke slike će biti značajno, značajno bolje i blaže. Naravno, očekujemo da se to, ja silno želim da, eto, bolao bi. Sveti Toma, 19. oktobra. Da, Svetog Tomu, da, baš to proslavimo. Baš bilo lepo. 210 godina od bitke na Tičar polju. Tako je, kod Loznice. Baš lepo. Ajde da se setimo zajedno, pa da slavimo tog Svetog Tomu zajedno. Da, da, ovako. Na ovakav način. U običaju, kao što je Karađorđe rekao. Hvala vam, mnogo ste nam ulepšali ovo jutro i baš ste nam podigli malo moral. Zabrinuti smo svi mi ovde. Naravno, delimo sobino ljudi, zbunjeni smo. Bilo je nas ovde sa temperaturama, bolovima u mišićima, zglobovima, anosmijom. Na sreću sve se to vraćalo i bilo značajno bolje. Evo sad, kad vidimo vas koji ste svaki dan tamo i sa ovako lepim rečima, onda nam je malo bolje. Nikom nije lako, ali se nadamo da ćemo se ipak izboriti i da će pobeda biti naša. Hvala. Znači, COVID paša, pobeda će biti naša, uspešan će biti COVID paša. Srušan će. Tako je, 19. oktobra, ako ništa drugo na Svetog Toma, onda ćemo da slavimo. Vakcine će biti. Hvala vam na gostovanju i pozdrav vama, dragi naši gledalci. Ovo je bila posljednja informacija u ovom izdanju emisije jutarnje programa KC Istok televizije. Podsjećanje naše sponzore kafu Dobro jutro, Zvečerov Ana Knez, Mihajlova 34, sa nedivnim cvetnim aranžmanima i Copernicus klima uređaje, koji su također naš sponzor jutarnje programa. Vidimo se u ponedeljak u 9, tada će s vama biti koleginica Milica Ristića. Ona danas vodi popodnevni program emisiju Smederevo danas. Vidimo se, ostanite i tokom vikenda uz program vaše KCN Istok televizije.